Apropo naslovne strane danasa, to smo i mi nekako ostavili kao pa taj simbol sećanja na tu 25. godišnjicu. Demokratska vlast i priče o tome kako su došli na vlast. Ali nije uopšte slučajno što danas na naslovnoj strani Nedeljnika u Novom broju možete da vidite intervju čoveka koji se baš dugo, dugo, kažu i više od 10 godina, nije pojavio u medijima. I on kaže da se demokratska vlast plašila ljudi koji rade i zarađuju i da im se to obilo o glavu. Tako kaže biznismen Branislav Grujić za ovaj novi broj Nedeljnika. I otkriva on tu detalje o prokupu u Beogradu na vodi, odnosu sa Đinđićem, o tajkunima, izneverenim očekivanjima bivšoj i sadašnjoj vlasti. Zašto je važan taj intervju? O tome ću sa mojim gostima, ali ćemo pričati o muralima, o migratskoj krizi i o tome ko će nam biti predsjednički kandidati. Ljena Smajlović, kolumnistkinja Nedeljnika, i Veljko Lalić, glavni i odgovorni urednik Nedeljnika. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Ćao, čao. Kako ste? Evo, odlično. Dobro. E, Ljiljo, baš me interesuje od vas da krenem. Zašto je važan i da li je važan i da li je interesantan intervju? Ste pročitali intervju sa... Nisam. Niste, zato što je od danas. Ja još nisam uspjela ni da kupim Nedeljnik, tako da to moramo sa Veljkom. Nisam ni ja, ali Veljko nam nije ni donao. Kasnile su novine, tako da stvarno nemam ni ja. Stvarno, da. Nisam ni ja, mislim, pročital sam, ali nemam ni ja. Pa dobro, da, naravno. Ali kada pročitate zašto se demokratska vlast plašila biznismena i kako im se to obilo u glavu kao najavu intervjua, čega se prvo setite u odnosu demokrata, novca i biznisa? Koje situacije? Pa, ja se setim, ali to je iz nekih mojih razloga, setim se one situacije 2008. Tada je bila sam glavna urednica politike, to smo stavili kao ekskluzivu na naslovnu stranu, kako je na ručku kod Miškovića pravljena vlada, SPS, DS. I? Hoću da kažem da je sad, meni se u to vreme činilo da je strahovita moć veoma bogatih ljudi u... Jel bila? Jel vam se činilo ili je zaista bila? Pa sad, znate, za Miškovića smo saznali, imali smo izvor koji je bio na ručku. I onda se pokazalo da je to bila istina. Dakle, nisu to male stvari. Taj period sam ja zapamtila kao period kada je najbogatiji čovek u Srbiji imao veliku i političku moć. Tako da, ali mislim da gledalci znaju da ja nisam ekspert za ovaj biznis stvari i tu nisu ni moji izvori, ni moji kontakti. To Veljko Lalić zna bolje od mene. Ja sam taj period pamtila po tome da su vrlo moćni, finansijski veoma moćni ljudi imali nad proporcionalno ogroman uticaj na ono što se dešavalo u političkim. Je li imate vi to utisak iz ovog intervjua sa Branislavom Grujićem? Šta je poenta novca u vreme DS-a? Pa dobro, on je to. Mi smo sada krenuli u neku seriju tih životnih intervjua. Dakle, nekad je bila ta reč za koju su nas nekad i napadali, bila je ispovesti i stvarno je... Ono, prošle nedelje smo imali tog Tibora Varadija koji je stvarno, ono, svi živi su pričali o njemu. Čak i on poslao neki komentar nekog, ja znam tog čitaoca iz St. Paula koji se javio. Tako da, sad smo htjeli da uzmemo Grujića, stvarno se nije pojavio 10 godina i stvarno je jako zanimljivo i on ima tu jednu širinu. To je stvarno veliki intervju u kome on priča i o novcu i o tome kako se on kreće, kako se kreće u inostranstvu. Naravno smo ga mi vraćali više puta da priča. Da priča o tome kako je bilo i kako nije bilo. Ima on tu rečenicu kada on kaže Tadiću, nije ga imenovao kad su bili u Baku, pa mu Tadić kaže vidiš kako se ovde gradi, a on kaže pa pošalji Dulića pa ćeš da vidiš kako će da prestane da se gradi. Dakle, tu imate sad... Apropo onog Dulićevog zakona, jel? Da, mi spremamo sad tu nešto zato što, na primjer, to je meni bilo interesantno, ima jedna fenomenalna Špigl pravi tu listu, na primjer, najbogatijih Nemaca. I onda sam ja gledao
jedan fenomenalni dokumentarac i to je jedan fenomenalni dodatak i kažu kako se u Nemačkoj svi kriju. I onda tebi sad postane nejasno zašto se kod nas biznismeni kriju. A kako su u Americi niko ne krije, čak i lažu da imaju, da Trump je stalno pričao da ima više novca nego što ima. I u Americi čim imaš novac ti ga pokazuješ i ostalo. I onda je, na primjer, nemački ugao bio vrlo zanimljiv. Nemci kažu da oni to kriju zbog svog nacističkog nasleđa. Dakle, kaže Spiegel, da zbog toga, zato što će uvijek da te uhvate u nečemu, dakle, to su neki stariji ljudi i ostalo. Kod nas biznismeni vole da kažu da ovde mogu da ti oproste i prevaru i ubistvo i gledamo šta se sve, jel da, mogu da ti oproste ubistvo na šinama, a kao ne mogu da ti oproste, ja si bogat. Ja mislim da to nije tačno. Mislim da je cela ta priča o tome da Srbi, mi smo u najdivljijem kapitalizmu i posebno kad izađete iz Beograda vidite kako se ljudi ponašaju, stvarno, kako ne bi smeli da se ponašaju, iako mi stalno... Pa ponašaju se svi kao gazde ovde. Dakle, svi imaju tu rečenicu kako nekome daju pare. Dakle, ja sam čuo tu rečenicu da je se čak pojavljivala i u politici iz tog menadžmenta ili nekog dela kome vi dajete pare, valjda neko zarađuje novac. Dakle, to je jedna prosto, jedna neverovatna stvar u kome smo mi doživjeli. Da, da, čim vam neko nešto plaća, on smatra da vas plaća. A da vi to niste zaradili. Naravno, valjda svako zarađuje i valjda i vi zarađujete u odnosu na to. I to je sad taj naš problem, jer samo ovde se tako gleda i liberalizam i sad da ne ulazimo... Dobro, ali ajde da ne širimo. Dakle, šta me interesuje? Da li, šta ste hteli da kažete, pitam kao redakcija, ovom naslovnom stranom? Vlast demokratska se plašila ljudi koji rade i zarađuju i to im se obilo o glavu. Nismo mi ništa, to je on rekao. Pa dobro, ali jeste rekao je, ali baš ste izabrali to. Želeći da kažete šta? Da to nije dobro, da to nije u redu, da to ne treba tako. Mi smo stvarno mi želeli da kažemo ništa, dakle on je dao jedan veliki intervju, meni je to bio, stvarno je to negde bila poenta, bilo ih je dosta, ali kažem eto kao sad, zato što je čovjek bio savjetnik Zorana Đinđića, dakle bio je čovjek koji je trebao bude ministar građevine. Kažem, jeste Grujić jedan vrlo interesantan čovjek, jer smo mi radili intervju pre 10 godina sa njim i stvarno je taj intervju isto izazvao haos. On je prvi najavio krizu da će da padnu s vlasti, demokrate i ostalo. Dakle, ima, kako se kaže, biznismeni uglavnom se plaše šta će da pričaju. Tako da, kažem, jeste to jedan zanimljiv intervju, ali sad u tom delu ja ne znam šta je on hteo do kraja da kažem. On priča o tom periodu kada je bio Đinđić, kako je on očekivao da ćemo 2005. ući u Evropsku uniju i tako dalje, kako će to sve da krene. Vi imate tu jednu socijalnu, dakle, socijalisti su bili tu, i vi imate tu jednu, jel da, i socijalnu komponentu te vlasti, dakle, koja je podizala penzije, ono što je Vučić kasnije vraćao i napadao, jel da, sa Pupsom i ostalo. Tako da je to jedno onako konfuzno doba, kao što je sve konfuzno u Srbiji. Dobro, ništa nemate da dodate na ovu temu? Ne, zanimljivo mi je ovo što Veljko kaže. Nama se stalno bogati ljudi žale kako smo mi mediji krivi što gajimo taj mit protiv bogatih ljudi i da mi nedovoljno afirmišemo da je dobro biti bogat, da je dobro biti uspešan. Ali... ja se sećam iz tog istog perioda u politici da napravljena je neka vlada sa Koštunicom još u ono vreme. Ja mislim da to je bila 2007. I pošto stalno nam se prigovara da mi ne afirmišemo dovoljno uspešne ljude, ja kažem, ajde napravimo ko je bogat u vladi Srbije. Ima li neko ko je? Ispostavi se i stavimo neki naslov ko su najbogatiji ministri. Ja ne mogu da vam opišem ogorčenje ta dva ministra. Što? Pa zato što nisu želeli da budu... Razumete koliko god oni pričaju... Pa znači sramota je biti bogat, jel? Ovo što kaže Veljko. Pa to hoću vam kažem. Znači, mislim da na neki način nije u stvari fair. I ovo što je Veljko uradio pomalo riskantno, znate, zato što ljudi kupuju novine opredeljujući se prema naslovnoj strani. I vi ste u pravu. Ovo čovjek malo stane i kaže, čekaj, šta ovo znači? I to je ovako rizičan jedan potez i meni se dopada. I zato što ako neko može da kaže ovako nešto, to je Milan Grujić. To nije čovjek za kojim se vuku neke afere ili koji je podmićivao, koji je poznat po korupciji. Znači, iznenjivo je čuti mišljenje takvog. Čak i da nije on neko ko se nije pojavio 10 godina, pa je već samim tim zanimljivo čuti šta se s njim dešava i gde investira. Ali uglavnom ta, kad medije krive što dovoljno ne afirmišu uspešne ljude, boga mi uspešni ljudi ne vole da ih na taj način, mislim, ajde da ne ispadne da ja to krijem. Pa ne, zato što svi kažu, ne treba uopšte da se piše o tome, zakucaće
neko na vrata. To tako uvek ljudi tako razmišljaju. Pa nemoj da pričamo, pustite mene, nemojte mene. Dobro, ali ovo su bila dva ministra u vladi. Znači, ovo nisu neki skriveni... A u kojima se ti detalji nisu se isticali. Pa će doći vlast da ih raketira i da im traži podršku strankama. Oni su već na vlasti, oni su sigurno već podržavali te svoje stranke. A apropo tih bogatih ljudi, interesantno mi je, hoću to da pomenem, zato što je u istom tom nedeljniku vašem bio i prvi i jedini intervju za medije predsjednika, bivšeg predsjednika Agrokora i vlasnika Ivice Todorića, koji ste radili u ono vreme kada prosto nije bilo tada nepoželjno, ajde, ne u Srbiji, nego u regionu, raditi s njim intervju čovekom koji je iz izbjeglištva se vratio u tom trenutku u Hrvatsku. I sad na naslovnoj strani Politike je tema koja se nalazi u hrvatskim medijima na maltene svim naslovnim stranama. Ovdje je pitanje može li Agrokor da bude vraćen Todoriću. Hrvatski biznismen tvrdi da je optužnica protiv njega i 14 saradnika povučena da bi se sprečila blamaža državnog tužilaštva. I kada pitate nekoga u Hrvatskoj pa šta je sada sa Todorićem, svi kažu, pa mislim, očigledno neće biti ništa, ali isto tako mu neće biti ni vraćeno. To je gotova stvar. U Evropskoj uniji, o kojoj malo pre pričamo, apropo biznisa, zar ne bi trebalo da se ovako nešto ne dešava? Dakle, onog momenta kada je Todorić optužen, podignut, dakle, kada je bila cela ona priča, hajka i tako dalje, mi smo ga svi osudili. To je za nas bila gotova priča, jer je to zemlja Evropske unije, uzeli firmu, lek specijali, svi što se ne sjećam i sve šta je bilo. Ali hoću da vam kažem, već smo mu presudili svi. Ovo sada što se dešava, nikome nije jasno. Šta je ovo? Pa tu možemo isto napraviti paralelu sa Miškovićem. Mi smo svi presudili Miškoviću kad je uhapšen i kad je pokrenut postupak, a sad se, koliko ja vidim, nejasno je kako će se završiti. A završit će se uskoro. Taj proces, ali ste u pravu. Javnost je stvarno uvek instinktivno protiv bogatog, pa makar i... Znate, da javnost voli osjećanje da političari nisu u džepu najbogatijeg biznismena. Ali onda to nekad vam se razbio glavu. Mi smo ovdje pričali o tom, jeli, kako to rade Hrvati, pre toga sa Sanaderom. Zar se nije desila ista stvar sa Sanaderom? Sad Sanader neće ni zašto biti, jel tako, osuđen, ili možda nisam dobro primetila, ali vidim da se ruši i taj, na kraju, i taj postupak protiv Sanadera. Da li to treba da se dešava u Evropskoj uniji? Ja sam sigurna da se dešava, da se dižu optužnice protiv biznismena koje... nekada propadu. Pa da se, mislim, ovdje je firma cela uzeta. A, to, da, da, ja na to, naravno. Ja i na taj aspekt mislim. Dakle, da, imate... ali Evropa je mjesto na kojem se, su se nacionalizacije dešavale, znate, čitavih industrija. Ja ne mislim ja da je to nešto ni neevropsko, ni antievropsko. Da. Naprotiv, to su sve stvari koje smo naučili. Koje, znate, ono što ja kažem, korupcija. Pa se mi kao borimo protiv korupcije, dođu ovdje ljudi i kažu nam, evo vam zakon. Ja imam utisak da iza tih ljudi dođu neki drugi ljudi koji kažu, a sad ćemo da vam kažemo kako mi u Evropskoj uniji ili kako mi u Americi izigravamo te propise. Jer inače, da nije tako, da li bi sve pare otete, ukradene, korupcijom stečene, sve one nekako završavaju ili u nekretninama u Londonu ili u nekretninama u Njujorku. Pa da je tolika želja tih zemalja da ne dozvole da bude korupcije u Srbiji i u Hrvatskoj, pa ne bi oni žmirili na oba oka kad taj novac dođe u njihove offshore rajeve ili kada se u njihove nekretnine. Koji će uskoro isto tako da budu pogašeni, koliko sam ja razumela, uskoro neće biti ni tih offshore-ova, ni rajeva. U Americi će im biti, ovi američki će ostati. Da, i sad kaže, siguran sam 100% da će mi vratiti Agrokor. Od Hrvatske neću ni evro uzeti. Ako i dobijem milijardu, sve ću uložiti natrag u Hrvatsku. I ovo je klasična politička izjava. Ovo je smirivanje strasti, jel tako? Ovdje nema veze. Ako vam neko nešto otme, vi ste biznismen, želite da vam se to vrati. On je pričao da je opljačkan. Pa da, na primjer, za Todorića, mi smo imali, on je bio u Londonu, to je bio jedan regionalni, to je bilo nama interesantno u tom širenju i to je uvijek poslastica za novine, ali na primjer, njega su tamo zvali gazda. Upravo ovo što sam rekao, da je
pa Todorić je bilo je nekog... Ne, ne, koga je zvao gazda? Pa javnost. Ali on sam sebe tako zvao i vi imate s tim. Onda vi parkirate te svoje Ferrarije i čuda. Dakle, Ilija i ja volimo seriju Billions. Znači, u Billionsima ti ne smeš da kupiš kuću od... Ne smeš ti ni u Americi da kupiš kuću od 80 milijardi ili miliona, da, koliko je. I sad ti bodeš oči svima kada se tako ponašaš i jel da svi milijarderi, jer videli smo Bill Gatesa ponašao kao Marija Terezija, pa na kraju vidimo da ipak nije bio takav. Samo je čitao knjige, živeo, mislim, to je jedna bez veze stvar koja se stalno dešava, ali kažem, meni jeste stvarno interesantno šta je ako je u Nemačkoj taj, dakle u Italiji ne kriju anjeli, da imaju novac i Berlusconi. Dakle, imate jednostavno drugačije se ljudi ponašaju i šta je znači uzrok uopšte toga da se kod nas ponašaju tako. Inače, moja teza da to je zato što su se i krili od javnosti. Ovde jedini omiljeni tajkun je bio Kostić. Dakle, on se pojavljivao, Nataša Bekvalac, Marija Matojević, dakle, niko ništa nema protiv Kostića, zato što se čovjek najnormalnije pojavljivao u javnosti i pojavljivao se u nekim drugim delovima. Ja mislim da je to, na primer, vrlo jednostavno. I sad, Grujić je stavio tu jedan deo, kažem, pričali smo mi, pošto je životni intervju o njegovom basketu, o svemu, dakle, tako ga je predstavio Miladinović, ali meni je jako interesantan taj deo sad, na primer, bio gde on pričao o Americi i o kešu, zato što ja, na primjer, sam sad posljednjih dana dosta pratio, vidim da cela Evropska unija prati šta će biti sa tim projektom Italije, dakle, Marija Dragog, koji sada pokušava da liberalizuje Italiju, pošto mi stalno pričamo kako propada liberalni koncept u Evropi, a Italija i Francuska su socijalističke zemlje, praktično sa, jel da, sindikatima, čudima i ostalo. I sad imate Italiju koja je u 16 godina pala 4%, Nemačka je porasla 20%, imate Štiglic, kaže, najvećeg ekonomistu sveta, oni su, jel da, kad su bili u krizi, uzeli su Marija Drago kao mi deda Avrama, da ih spasi. Italija ima rast 6,9%, prošle nedelje kad je bio ovaj raspust, ja sam bio u Italiji, vi vidite čudo neko u Italiji da se dešava, ništa mi nije jasno, završeni konačno ti autoputevi, svuda se nešto gradi, i sad su oni usvajali zakon o konkurenciji. Dakle, Italija je usvajala zakon o konkurenciji, to je prepisan američki zakon. I sad kažu, ili će Italija, koja je povukla 235 milijardi, Španija 69, da bude model za Evropu i da se to da krene, ili će da propadne skroz. I čak, na primjer, Bloomberg navija da će da propadne, jer je staro stanovništvo, idu u penziju. Dakle, ne možete baš američki model da prihvatite, da primenite u Italiji. Ali šta je taj model? Onda vi dalje gledate. Model je, pošto sam krenuo čitam taj zakon, ima 300 strana, a stvarno je fenomen. Vi ne smete da uzmete od države, to je zakon o konkurenciji, dakle, američki model. Od države možete uzmete jedan kredit veći od 150.000 evra. Veći od 150.000 evra. Dakle, to je kad Vlada Radomirović ode na Harvard, pa meni kaže, o ti tamo ne smaš da imaš dva liker stora na 2 kilometra. Dakle, to je prosto, to je toliko rešeno sve. I onda vi sad gledate stalno te povike, gde jel da kao se kontroliše novac. Kažu da na granici 90% zaplene droge je po dojavi. Dakle, policija to zna gde dolazi, pošto oni znaju kako da prenesu drogu. A onda vas i mene neko kontroliše na granici i misli da ćemo da nosimo drogu i ostalo. Dakle, i u tom biznisu se sve zna, trag novca je vrlo lako, jel da napravljen. Pa tek će da bude lako otkriti koliko sam ja shvatila. Ali kažem, zašto vi pravite sada običnim građanima, pravite haos, da ovi ljudi koji su majstori toga da to izbjegavaju, pa mi vidimo šta se dešava kod nas, pa to su milioni, milijarde, tajni računi, dakle, vi ne, to je prosto, kažem, dakle, vi morate da pustite biznis da radi kao biznis, ne pravim ja idealnu sliku o tom američkom biznisu o kome priča i Gruja, ali to je, dakle, jedna biznis. Je li ima biznisa bez politike u Americi? U Americi kako nema, pa. Ima, jel? U Americi je... U Americi? A dobro, pitam, zato što je to nama ovdje nezamislivo. Pa na mene zamislivo, zato što smo mi imali 5. oktobra, kad sam ja spremao tu knjigu o Đinđiću, ja sam stvarno bio šokiran, to je u Guardianu izašlo. Dakle, pre 5. oktobra u vlasništvu kapitala samo 5% je bilo privatnog, a 95% je bilo državnog. Danas je pola-pola. Dakle, to je najveća promjena tog 5. oktobra. Dobro, ali u istoj toj Americi, ako čitamo, ako i gledamo serije, pa tamo isto novac dovodi na vlast predsjednike. Isto novac... To je ovo što je Ljilja pričala. Kroji, da. Ne, vi danas imate da su velike kompjuterske kompanije toliko postale moćne da one danas brane američkog predsjednika na mrežama, one danas kontrolišu potpuno
medije, one danas pričaju o veštačkoj inteligenciji i vi uopšte ne znate, danas je najveće pitanje, ali pazite, Biden vodi rat protiv Zuckerberga i protiv Facebooka, Facebook je zaustavio vakcinaciju, samo Facebook. 10 prvih stvari i teorija zavere ide sa Facebooka i u tom onom njihovom trendingu, 10 najvećih teorija zavere ide sa Facebooka. Dakle, Biden ne može pobedi Facebook, Trump nije mogao da pobedi Twitter i vi sad imate jedan konglomerat ljudi, dakle, naravno da država mora te stvari da kontroliše i vi ne znate u kom će oni pravcu to da okrenu. Šta će se dešati? Ali na ovo vaše pitanje, da li, kakve su veze novca i politike, ima li biznisa bez politike. Pa čekajte, najveći... Imali politike bez biznisa. Da, ali najveći milijarderi, najbogatiji ljudi sada su vlasnici ovih Google-ova, ili tako. To su strahovito moćni monopolisti, to kaže Američki kongres, da su to monopolisti. A kako su se oni obogatili? Tako što je u jednom zakonu američkom unesen onaj član, ne znam, 230 ili kako, gde piše ne možete da tužite ni Facebook, ni Twitter zbog sadržine onoga što kače ljudi. I to je, ja ovo moram da kažem zato što je štampa propala. Znači, ona novinarska branša koju sam ja najviše volela, štampani mediji, su propali zato što, jeli, zbog toga što promenio se poslovni model i tako dalje, ali to je bilo uz pomoć države, to je bilo uz pomoć zakona. To je, znači, oni su, njih ne možete da tužite kad prenesu besplatno nešto što ste vi objavili, u čemu nisu, a vi možete da bude tužen. Pa to je do te mere apsurdno. Razumete, ali to je odgovaralo političarima, a onda kad je prestalo da im odgovara, onda ja se ovde veliko zna, ne slažem uopšte da je Facebook srušio, ali jesu, postojanje društvenih mreža je omogućilo ljudima da se povežu i da saznaju da mnogi su protiv ovoga ili onoga, ali ne slažem se da je onih 12.000 privatnih naloga upropastilo vakcinaciju i mislim da je to nekako malo previše lako za Bajdena. Ali se suštinski, dakle se informišu svi ljudi koji čitaju, znači to su stvarno Twitter i Facebook. Znam, ali onda je internet kriv, onda je tehnološki napredak kriv što nam je vakcinacija propala. Ja samo to hoću da kažem. Dakle, to je bez tog braka, bez tog jednog člana zakonovi ljudi ne bi mogli da postanu ovo što su postali. I možda je dobro što su oni to postali, ali samo da zapamtimo da u stvari to bogatstvo je znači napravljeno u Kongresu SAD donošenjem odgovarajućeg zakona. E svagde je znači ista veza između politike i novca. Da, i dok se priča o politici, dok se priča o tome šta se dešava u privatizacijama, ne znam da ste pratili Ling Long, gradilište, radnike iz Vijetnama, jeste videli celu tu situaciju? Dakle, N1 je pokrenula tu priču, tvrdeći da postoji tamo uzbunjivač, Vijetnamac, koji kaže da su to neuslovi, da se oni drže kao roblje i ta priča se umeđu vremenu raširila i sad u nekim medijima danas piše da su oprečne tvrdnje, ovo je konkretno iz politike, o uslovima smeštaja radnika iz Vijetnama na gradilištu Ling Longa. Iz nadležnog ministarstva demantuju navode pojedinih nevladinih organizacija i poručuju da se stanje redovno kontroliše. Dakle, da bismo objasnili svima onima koji ne razumeju. Gradilište na 100 hektara površine podiže fabrika za proizvodnju guma kineske kompanije Ling Long i to je poslednja dva dana, ne znam da ste videli, mesto borbe, bukvalno, gde se jedni tvrde ugrožavaju radnička prava, mesto ekoloških i političkih sukoba, a drugi tvrde da je ovo sve politička farsa i da to ništa ne postoji. Pa sad, znate šta, ja mislim da se, da bismo, gde god bismo otišli, našli da se ugrožavaju radnička prava. I to svagde i oko toga nemam sumnje. Mislim da su, a sa druge strane, da li je to politička priča, pa ja vidim neku vezu između činjenice da da smo mi označeni kao poprište jednog globalnog sukoba gde Kina i Rusija imaju nekog uticaja i postoji veoma mnogo i političkog interesa i
sponzorstva i novaca da stimulišu da se pronalaze loše stvari za Kineze. Znači, ja pretpostavljam da verovatno i u nekoj fabrici čiji je vlasnik Coca-Cola ima nezadovoljnih radnika koji bi možda rado bili anonimni dojavljivači. Prema tome, mislim da se sigurno krše radnička prava. To možete zatvorenih očiju da kažete za bilo koju firmu i da bi se to moglo naći. Sa druge strane, sigurno u tome ima i političkog. Postoje lovci na kineski uticaj, lovci koji traže dokaze za one kojima se sve to sviđa, da su Kinezi, da Kinezi imaju, kako ono, oni stalno govore, toksičan i maligan uticaj. Da, ali imate, dakle, radnike, 500 radnika koji su stupili u štrajk, u obustavu rada praktično s jedne strane, a onda imate i u Vijetnamu proteste zbog istog ovog slučaja. Kako ste vi, Veljko, ovo shvatili, sve što se dešava? Pa dobro, ja mislim da je to stvarno, ono, kako kažu, to je glavna uloga medija, da budete na strani, jel da, žrtve u ne znam nijakom slučaju ili na strani radnika. Ja mislim da o tome treba baš dosta da se priča i mislim da su sve te priče jako korisne. Dakle, od toga da pričamo o Rio Tintu do ovoga, mislim, dakle, mi stvarno moramo da naučimo da treba da pričamo o tome. To su afere u celom svetu, naravno, kad neko javi nešto kao što je javio uzbunjivač iz Krušika, i vrlo često se desi da se to nikako ne završi. Dakle, da taj čovjek ostane sam negde, dakle, bude u nekoj medijskoj, ima neku medijsku pozornicu, ali posle, dakle, vi vidite da se tu ništa bitno ne završi, i to jeste, to pokazuje sad taj, ovo što je rekla Ljilja, dakle, to je to, idete na klik, idete na ono što je danas u nekom trenutku važno. Dakle, kad se setite tih velikih afera iz 80-ih, pa to su stvarno bile gluposti za ovo što se danas dešava, a ljudi su stvarno završavali na neki drugi način. I uvek se završi, i uvek je, mislim, slična priča. Dakle, pojavi se jedan uzbunjivač, on kaže medijima šta ima, dan, dva, pet kasnije dobija otkaz, izlazi i pravi se od svega toga. Mislim, potpuno je identičan način na koji mediji dolaze do tih informacija. E, ali vola bih da pređemo na političke teme malo ovde u Srbiji, apropo ove priče da je danas u stvari 25 godina, odnosno juče je 25 godina od početka, kako pišu mediji, kraja vladavine Slobodana Miloševića, i to je danas stavio na naslovnu stranu. Dan kada je počeo pad Miloševićevog režima povodom 25. godišnjice masovnih protesta širom Srbije zbog krađe na lokalnim izborima. I danas imate, ali nije na naslovnim stranama, to je, mislim, evo ga, Blic, spisak kandidata za šefa države je sve duži. Neko je već u igri, neko se sam nudi, a nekoga nude i predlažu. Kako će nam biti ova izborna kampanja? Ova, mnogi kažu, predizborna godina, ali traje kampanja već mesecima unazad. I sada se najviše priča o tome da li će s jedne strane SPS i SNS ići zajedno u jednoj koloni, u jednoj liniji. Niko ne priča pojedinačno o kandidatima. I ovo je možda jedan od prvih tekstova gde vidim da su se poređali svi mogući potencijalni predsednički kandidati. Je li nam to najvažnije ili nam je najvažniji parlament? Znate šta je meni najinteresantnije i nisam sigurna da se o tome dovoljno govori. Dakle, uvek vladajuća stranka pokušava da udesi da ima izbore na svim nivoima istovremeno, jer je to najbolji način da postigneš da bude, ako si vladajuća stranka, obično to znači da imaš veću podršku, i to je način da što je moguće veću izlaznost dobiješ. I meni je upadljivo kako, dakle, i Borisu Tadiću i Aleksandru Vučiću je odgovaralo i odgovara da svi izbori budu istovremeno. Zbog izlaznosti, i tako se povećavaju šanse da i predsednik i vladajuća parlamentarna većina budu iz iste stranke. A onda se opozicija koja je bojkotovala prošli put sada je prisiljena, ona je znači napravila na srebrnom poslužavniku, dala Vučiću taj izgovor
da ima sve izbore u isto vreme, zato što opozicija tvrdi da je bojkot bio uspešan, da je bojkot bio odlična stvar i da su bojkotom prisilili Vučića da ranije sazove parlamentarne izbore. I prisilili su ga baš na dan koji njemu najviše odgovara. I ovo mi govorim, nije ovo naročito važno, ali ovo stvarno pokazuje koje stvari ti rešavaju sudbinu na neki način, a čini se kao da nisu bitne. Dakle, obe strane, Vučić govori, ja želim da parlamentu budu svi zastupljeni. Ajde, evo, napravit ću ustupke opoziciji, napravit ću ustupke Tanji Fajon. Spreman sam da... I on govori da to radi samo zato što želi da bude u parlamentu sva politička mišljenja. I evo, sve ću vam dati, samo da dođete, a u stvari mu sjajno odgovara da to sve bude istovremeno. Opozicija, nisam videla da mu kaže, ma daj, nemoj da nas praviš ludima, ti to radiš zato što ti je to u interesu. Pa Boris Tadić je, kako je on rekao, skratio mandat, podneo ostavku da bi mogao da sve izbore održi u isto vreme. Znači, to je politika... U politici, politika je igra opsena. Ljudi i kad znaju da ne govore istinu, nekad iz najboljih namera, nekad iz toga što ne mogu da pokažu svoju slabost. Meni je to najupečatljivije u ovoj celoj priči koje vidim da opozicija izgleda ima nameru da izađe i to je jedino važno. Pa taj deo opozicije bojkotaša. I u stvari je Zoran Živković pre neki dan gostujući baš na Tanjugu rekao, evo ekskluzivno ću vam reći jednu informaciju. Moj predlog je da genetičar dr. Stojković bude kandidat za predsjednika, jer smatram da mi, kako je rekao Metuzalem, mi treba da idemo u penziju, ali da budemo savjetnici i da prosto ukazujemo na greške, a da mladi i novi ljudi treba da se bave politikom ispred njih koji su bili za bojkot i koji sada... Najverovatnije, koliko sam ja razumela, idu na izbore. A to se uklapa u onu priču da nam je potreba neko nov, neko drugačiji, neko ko nije bio političar. Mislim da je dosta timova istraživačkih reklo opoziciji, zar ne možete da nađete nekoga ko bi ove sve. Mada ja vidim neki prilično žestok otpor iz redova opozicionih stranaka toj tezi, treba nam neko ko nije nikad bio umešan u politiku. To će biti zanimljivo videti ko su protiv kandidati, meni se čini... I sad, pa evo, šta pišete danas? Ja mislim da će Vučiću najdraže biti da ima protiv kandidata. Znate, i da je glavno pitanje hoće li izaći svi na izbore ili neće, a manje ko je u ovom momentu kandidat. Kaže Tadić, ako nema boljeg, ja ću. To je jedna od teza. Pa onda imate priču oko Ponoša. Kandidovala ga je siva zona bez znanja njegove stranke. I nekako mi se čini da je to više sada... aktuelan taj tiz nego što ćemo gledati Ponoša u predizbornoj kampanji u toj ulozi. Pa onda imamo Boška Obradovića koji je baš juče ovde kod mene, pričali smo apropo ovih murala i cele te priče, pa mi se čini da on sebe vidi kao, mislim, nešto mi se čini, rekao je, ja sam treći put, imate jedan put ova opozicija koja je bojkotaška, imate vlast i ja sam tu. Opcija jedina koja postoji. Šešelj, Miloš Jovanović, koji je inače prvi objavio kandidaturu, on je jedini i zvanični, Vučić skoro siguran kandidat kompletne vlasti. Čedomir Jovanović najavljuje kroz bosanske medije da će se i on, odnosno da se priča o njegovoj kandidaturi i on će se možda kandidovati. Ništa novo, jel da? Pa mislim da je novo i mislim da mi sve više, meni je zanimljivo to bilo, pošto sam i ja pisao o muralu, jedan drugačiji tekst, ali mislim, mi imamo u ovom broju, na primjer, sjajan tekst na 8 strana, autorski Čedomira Antića, oko te revolucije na današnji dan. I on je stvarno to tako i bit će i veliki feljton iz te njegove zaista sjajne knjige da je sad sve stavio i pričao o tome. I šta je sad tu problem? Pa problem je što vi stvarno danas imate jednu konfuziju i vi sad, pošto smo počeli sa biznisom, vi danas i u Rusiji, dakle, Rusi se nekada čude, ja kad vidim neke Ruse, oni se čude kako mi doživljamo Putina drugačije nego oni sami. Pošto tamo se isto priča da u Kremlju postoje klanovi, oligarsi, koji se tuku. Ne kaže oni da Putin nije toliko važan, ali to je jednostavno, vama nestaje politika.
I sad vama nestaje politika, vi sad kada ćete da se bavite tim sitnicama, priča se o tome, stalno se priča o kandidatima koji neće da se kandiduju. Dakle, te će da bude Bijela, te će da bude neki košarkaš, ne znam nijako, ili sad Stojković da dođe sa Harvarda, ne znam da li će da dođe. Vi pogledate, jer šta je to bilo 90-ih? Jer šta je to sad meni bilo interesantno, ja sam to pisao, nisam stigao s Ljiljom da pričam o tome, ali ja sam tad kad sam se vraćao iz Italije, skinuo na Spotify i prvi put u životu sam čuo pesmu Bembaš. Prvi put u životu sam čuo tu pesmu. Vratio sam se kući, zvao sam celu svoju generaciju, pošto mi je bilo interesantno, jer sam i otišao zbog nekog da ne davim sudara, gde sam bio s mamom poslednji put na letovanju 91. Ja sam 76. godište. Bila je neka frka kad smo se vraćali. Toga se jedino sećam, pošto se osnovne škole niko ne seća. Da li ćemo moći da se vratim? U septembru je već bio rat i nastao je mrak. Dakle, svi moji drugari 74. i gore, oni svi znaju Bembašu i kažu kako nisi čuo, a ni jedan čovjek iz moje generacije nije čuo za Bembašu, jer smo krenuli u srednju školu, Telesković nije, i nisam ja ludak, evo, ti i ja smo se videli u kafani dva puta i više puta. Ja sam čula zbog muža. Tako je. Dakle, niko nije naručivao tu pesmu 90. godine. Dakle, vi imate jedan takav rascep između 76. i 74. i on se samo povećava. Onda dobijete te klince koji danas, evo, danas su, ja sam to pisao, oni su zakačili Dražu na kraju. Dakle, imate Dražu pored Ratka Majića. Dakle, Draža koji je skidao kokarde i koji bi ubio, Ratko Mladić koji bi ubio Dražu i Draža koji u Petranovićevoj knjizi je streljao pukovnike koji su napravili najveći zločin u Foči nad muslimanima, od kojima niko u Srbiji ne priča. Stalno se priča o Vraniću. Niko ne priča o Foči, što znači Draža bi streljao Ratka i Ratko bi streljao Dražu. I evo ga sad i Mišić, a ovi što napadaju mural pevaju partizanske pesme. Znači, to je jedna potpuna konfuzija gde ti kad vidiš 90. Dakle, iz 90. godine kad nisu rešene stvari, ti si znao gde idu Vuk i Đinđić, gde stoje socijalisti i jeste jedna nova stranka o kojoj sad i Čeda to onako profesorski piše o tome i naučno, jeste zaista u našoj istoriji ta, na primjer, Srpska radikalna stranka, ona je potpuno nepoznata kad vratite, dakle, ja sad znam period međuratni, jel me to zanimalo, ne znam, ovaj. Dakle, kad vi vratite taj period, vi vidite da je to jedna stranka antisistemska, koja je potpuno čudna, koja je to i Rusija, i Draža, i piloti, više ne znate šta je, ali taj catch-all o kome mi stalno pričamo i o tome što sad kaže Ljilja, dakle, ti želiš u parlamentu, ali evo danas je tema da li Stevan Dojčinović, nekad sam bio tema ja, ili Vučićević gostuju na RTS. Pošto je predsednik svih građana, on valjda treba traži da svi gostuju. Je li tako? Dakle, on je predsednik i moj, i tvoj, i Ljiljin, i svači. Prema tome mislim da ta konfuzija zaista može da postaje jako opasna i zato ja kažem, to mene podsjeća malo na 90-u. Sve je okej. Ne na 90-te kao što pričaju, nego na 1990-u koje sam se ja sad slučajno svetio. Ne, samo mi interesuje, zato što je pitanje ovako, zašto je na javnom servisu zabranjen Vučićević, a dozvoljen Stevan Dojčinović? Po kom to tačno kriteriju? Tako je, pa ne, dobro, to je... Da, pa nisam razumela da ne bi onda gostuje Stevan Dojčinović. Kako ne bi? Pa to je puta bio tema, iako uopšte ne plačem da go i ne gostujem na RTS-u 5 godina, ali kažem, pa valjda nikome ne treba i crne liste. A što ne gostujete na RTS-u 5 godina? Očigledno sam ja na crnoj listi. Stvarno? Pa kako? Nikome nije zvao, prenosio sam 3 puta izbore, da se ne lažem. Dakle, neko pokloni tu temu. Pa i bio si u jutarnjem, ja se sećam, kad god te zovem četvrtkom, ne može zato što si u jutarnjem RTS-a, godinama. Pa godinama, da, ali to su oni me zvali. I kako je preko, šta, od jednom jedne nedelje se više niko nije javio. A mislim da se čak pojavio isto tako neki naslov zašto ovaj, kako gostuje Veljko, i jednostavno te niko ne zove i ureduje, ja ušte ne imam se. Dobro, okej, pa dobro, pravo je to uredničko da ne zovu, naravno. Tako je, uredničko. Mi samo pričamo o tome sada, zašto vi, dakle, vi trebate da, znači, ja želim, jer tu nestaje politika, dakle, mi ne želimo sad fejk da se pojavi Čeda, ovo sve što si ti nabrao. Dakle, mi želimo da zaista postoji opozicija, vlast, da vi otvoreno pričate o tome, kao što se Ljilja i ja posvađamo, posebno kad pričamo o ideološkim stvarima, ali to je super. Treba da pričamo o tome. I sad ćemo tek da se posvađamo. Ali to je valjda poenta razgovora, to je valjda poenta ona... Pa juče su se Boško i Balša toliko posvađali ovde u emisiji, ali onda su izašli iz emisije, sad ih ja mislim... ofiram, ali mislim, posvađali, ne, u smislu nije bilo tu nikakvih ružnih reči, onako, nego su potpuno... Ružne reči su kad nemate argumente, pa naravno. Potpuno različitih stavova, ali su izašli i rekli jedan drugom,
hvala na razgovoru. Bilo je dobro. Mislim, svako se borio. U tom smislu, šta je argument velikog kontra? Dakle, jel svi treba da budu? Na koju temu ste želi? Na RTS-u ili na temu murala? Ja na ovu našu glavnu ideološku, kada on kaže, evo, Draža hteo da ubije ove koji su ubijali Mlane, a Ratka ovi... Znači, zamisli koliko bi lepše izgledala naša istorija da su i Draža i Ratko Mladić nešto zaista poduzeli protiv ratnih zločinaca nad kojim su imali, kojim su komandovali. Onda bi suđenje Ratku Mladiću potpuno drugačije izgledalo, a mislim da bi Draža Mihajlović bolje izgledao da nije samo to pisao u naredbama, nego da je... Ali bolje suđenje imao Ratko nego Draža. Ne ulazimo to svakako. To se slažem. Ovo je odličan odgovor. Ne, ja sam htjela da kažem, Nedeljnik je, ajde sad, da kažemo, Nedeljnik je u stvari, zato je to zanimljivo, Nedeljnik je jedno od retkih mesta. To više ne postoji u našoj štampi. U našoj štampi su razlike negde u jednom mediju. Ne znam, to je kao da u Danasu kažete ovde raspon mišljenja ide od onoga što misli Nedim Sejdinović do onoga što misli Dinko Gruhonjić. Ili, ne znam, znači to su žestoke rasprave, ali unutar vrlo uskog spektra. U Nedeljniku stvarno imaš široki spektar različitih mišljenja. Meni se učinilo da Vučić ima stalnu temu zašto ne dozvoljavaju Vučićeviću. I evo sad, da se on nije toliko žalio zašto su Stevana Dojčinovića, što apsolutno treba pohvaliti, i jeste činjenica... Šta treba pohvaliti? Što je bio Stevan Dojčinović u emisiji RTS-a i stvarno je to problematično. Zašto? Ako je ovo prvi put da se Stevan Dojčinovića nešto pitao o RTS, to je neobična stvar. Ali je problematično što nema Vučićevića? E, pa to sam upravo htjela da kažem. Dakle, stalno Aleksandar Vučić kaže, evo, RTS je stavio Vučićevića na crnu listu. Ali ja, kad Aleksandar Vučić zahteva od RTS-a da pozove Vučićevića, mislim da RTS ne zove Vučićevića delom zato što Vučićević je vodio tu kampanju protiv RTS-a, žuta Olja, žuti Bujke, žuti Neša i tako dalje. Ali, na primjer, ja na mestu ljudi iz RTS-a, nakon ovoliko prozivki predsjednika Vučića, ne bih htjela da zovem Vučića. Što? Pa zato što ja sam bila u toj istoj situaciji. Na što je Ištvan Kajić ponudio za objavljivanje u politici, kad sam bila glavna urednica, ja sam rekla ne. Meni se posle desilo da čujem da je Skupština, da je u Odboru za kulturu Skupštine Srbije kritikovana politika što nije objavila neki tekst Kajićev koji se dopao SNS-u. I ja sam tada slučajno Odbor za kulturu sazvao javnu sednicu, pozvao mene, ja otišla da govorim u Skupštini Srbije i rekla više nikada neću objaviti tekst Ištvana Kajića. Ali imate na to pravo? Pa ja mislim da imam, da, apsolutno. Jer ovo smatram vašim pritiskom na moju slobodu uređivačke politike i to više taj film nećete gledati nakon što ste se usudili da to zahtevate od mene. Imam li ja to pravo ili nemam? Mi svi znamo kako sam ja prošla na kraju. Znači, pa sad razmislite, imam li ja to pravo. Zašto vas to pitam? Ima urednik pravo da to kaže. Da, zato što mi uvijek kažemo, pa mi, RTS je servis svih građana Srbije, svi ga plaćaju, pa mogu li Bujošević, Olja, Neša da se ljute na Vučićevića? Ili mora Vučićević da dođe na RTS? Ima još jedna stvar zbog koje mislim da, koju treba reći o RTS. Znači, RTS je mesto, možda ne ovo što sam rekla za Nedeljnik, ovog raspona, borbe mišljenja unutar širokog raspona, ali RTS mesto na kom nema vrste uvreda i na kom nema te sloge političko-ideološke kakve ima u Informeru i kakve ima u Danasu. RTS se trudi da bude barem mesto gde nema govora mržnje i uvreda. Znači, neka mala oaza pristojnosti. Mi svi imamo 1000 prigovora, ali to je njihova uređivačka politika. Na koju imaju pravo. Na koju imaju pravo. A pa malo je reći da imaju pravo. Znači, to je... Tako da Veljko
emblematična za RTS. Ja sam problematizovao drugu stvar, ja sam problematizovao predsednika. Ja se potpuno slažem da svako ima pravo na uređivačku politiku i ja to znam. Hvala Ljilji na ovome. Ja inače najviše mrzim rečenicu, znam svoje, to su naši čitaoci, ko su čitaoci Nedeljnika, otkud znam ko su čitaoci. Nikad nije dobro da znaš sve svoje čitaoce, kao što se čovjek iz St. Paula javio Tiboru Varadiju da mu česta za intervju. Dakle, to su, danas imaš i digitalizaciju i sve ostalo, ali samo pričamo o tome da je upravo predsednik države, pošto smo pričali o tome da mu treba širok dijapazon mišljenja, dakle, konstrukcija je loša. On je treba da se založi i za jedno i za drugo. Dakle, naravno da RTS može da nađe prostor, pošto pokriva toliki dijapazon tema. Ja znam da sam ja to imao u redakciji isto 100 puta, neko izvređa Nedeljnik, pa da li ću, što ga ne bi zvao, mislim. Nemaš ti pravo, to je ta stara škola koja polako odlazi, ali to je i Manja Vukotić pričao, nijedna glava nije važnija od glave Večernjih novosti. To je važilo pre 20 godina i tako morate se ponašati u novinama. Nije to vaše privatno. Dakle, kao i u ovom delu. Ne, tako privatizujete, stvarno pravite za svoj krug, istomišljenika. Ali predsednik države, je upravo taj koji bi trebao da insistira na tome da RTS raširi tu svoju uređivačku politiku, pošto on pokriva sve teme, prosto ne može da postoji tema. Dakle, nije stvar samo prelistavanja štampe, da li nekome smeta, pošto svi znamo da Vučić samo gleda prelistavanje štampe, da se ne lažemo, i to je bilo pre 6 godina i onda je i bio taj genijalni su bili odgovori, može popodne ili uveče, ne može ujutru. Aj, koga to zanima kada ide, dakle, ti vodiš isto tu emisiju koja je u fokusu predsednika države. Ali dakle... Bila nekad, možda, sad više ne. Ja sad na kablovskoj televiziji. Pa dobro, samo zato što si na kablovskoj televiziji, tako je. Ali ima tu sad YouTube, sve se to pogleda, vidimo da se to vrlo pedantno pazi, ko je šta rekao i to, ali to je toliko opasno, to je, Boško Jakšić je rekao tu rečenicu koja i meni bila, nju sam zapamtio, ono kao u Americi kad praviš na anketu na ulici, uvijek ti je čudno kako ljudi brzo pričaju, ono, ne znaš više šta pričaju, ono. A kod nas ljudi stalno nešto sporo pričaju. Jer vidiš da nešto razmišljaju i šta će da... Znači, ej, pa reci šta misliš, čoveče. Šta je tu... To je prosto jedno stanje u kome mi sad... Pa dobro, zato što mišljenje će da te odredi u nekoj bliskoj budućnosti. Ako njim trguješ. Ako njim ne trguješ, nego ga iznosiš zato što ga stvarno imaš, onda nisi... Onda je ta tvoja teza okej. Pa jeste, ali... Mislim, u prelistavanje štampe su dolazili ljudi da bi rekli šta... su smislili i da bi tim mišljenjima trgovali. Ja pretpostavljam. Takve ljude ne zoveš. Pa tako je. Takve ljude ne zoveš ni u novine kad vidiš da imaju agendu i to. Mislim da nisi lud da to radiš. Da zaključimo, Ljiljo. Ništa, ja samo da kažem da ono u čemu se ja razlikujem od većine mojih kolega i to stvarno stalno otkrivam kad pričam sa novinarima, ja mislim da imaju pravo političari da pričaju o novinarima šta god hoće. I da nema nekog svetog... Ja mislim da imaju pravo, apsolutno. Ali to je veoma retko, da znate. Pa ko što mi imamo pravo, zato što ja želim pravo da ja mogu da pričam o političarima. Ako želiš pravo da nekoga zoveš ubicom Olivera Ivanovića, ludakom ili sve, pa onda to tebi... Ti onda toleriš i pravo tog čoveka da kaže pa nek to ne bude ništa tačno, iako je on predsjednik svih građana, ima tu slobodu. I ja sam, mislim, biće zanimljivo videti da li će neki, kad se ponovo pojavi Vučić na RTS-u, da li će mu novinar sa RTS-a reći, gospodine Vučiću, što ste došli, rekli ste da nećete više doći. To ćemo videti, da li je to moguće. Ali u svakom slučaju ima političar svaki... Pa znam, ali bi to bilo pristojno da kaže novinar predsjedniku države? Zašto ne? Šta se desilo? Obećavali ste javno da nećete doći, objasnite nam što ste došli. Pa zar vi ne biste očekivali? E to je ono što nas ljuti kod RTS-a. Što RTS neće se oglasiti. RTS neće objasniti javno zašto ne zove Vučićevića, pa ja sad ovde mi spekulišemo, možda zbog ovoga, možda njihovi razlozi... A je dužan RTS da objasni? Nije dužan, nego mislite da bi trebalo, ja? Ja mislim da bi trebalo i mislim da je to postao standard u novinarstvu. Da se ćuti? Ne. Dobro, kod nas. Standard u novinarstvu je postalo da objašnjavate svoje uređivačke poteze. To je stvarno standard sa zapada. Meni se taj standard jako sviđa, zato što mislim da je to prava medijska pismenost, a ne kursevi medijske pismenosti koje vam plati evropska delegacija, nego treba javno razgovarati o tome kako
urednici donose odluke i da urednici brane te odluke i da političari brane mišljenja koja su izneli o tim novinama. Ja mislim da je to korisno. Kao ovo što je Veljko rekao, neće biti lošije vijetnamskim radnicima u Srbiji što N1 piše o njima. To je jedini način, kakva god je njihov položaj, to je jedini način da se popravi njihov položaj. I neće se on popraviti bez toga da mediji pišu o njima. Ali samo da, mislim, zato što, ali zato što upravo ovo što je rekla, ja se slažem sa tim. Dakle, ja sad pričam, samo kritikujem odluku koja je postojala. Ali ovo što si rekla kod RTS, Neša Stefanović, oni se hvale kako najveći broj ljudi u Srbiji gleda dnevnik RTS. A ti si onda najmoćniji urednik u Srbiji. Jeste. Znači, što sad ti dozvoljaš da su svi drugi veći i moćni urednici u Srbiji? Ja ne verujem. Oko gomile cifara, možemo uvijek da stavimo te cifre po Ipsosu. Mi stojimo jako dobro, čita nas svake nedelje, nas čita blizu 80 do 100 hiljada ljudi. To gotovo stoji kao urednici tih dnevnih novina. Ali Neša Stefanović, njega gleda 2 miliona. Znači, ti si najmoćniji glavni urednik u zemlji. Reci nešto. Slažem. Tako je. Slažem. Dobro. I? Najuticajniji svakako. Ne, ne, ali s tim u vezi šta? Treba da uradi. Pa treba da se oglasi, ako mi svi treba da se oglašavamo oko svega, dakle ti ako ti treba, znači non stop se priča kako je najmoćniji ovaj ili ovaj ili ovaj ili ovaj, a ti se ponašaš kao ništa, pa ti moraš da odgovoriš. Ja sad imam sa Lečićem, ne znam više ni ja sam kakvu situaciju, zovete novinarka danas, a ti pristojno je da odgovoriš, šta da radiš? Ne odgovara ti se. Znači ti si jedan od ovih urednika medija od tvrdnji glumaca osumnjičenog za silovanje da su dobili novac da negativno izveštavaju o njemu. Jeste, to je tolika budalaština, ali šta, mislim, nepristojno je da ne odgovoriš kad te pozove koleginica. Šta si rekao, nisi dobio novac? Mislim, šta si... Rekao sam da je tolika budalaština da ne mogu da komentarišem više to. Pa sam dobio neka potpitanja jer neću da ulazim u to, mislim. A zašto? Samo apropo meri me... koja je dala intervju za nedeljnik. Da, Merima nam je vjerovatno poslala pare preko Đilasa ili ne znam ja preko koga. Mi njemu nudimo otvoreni intervju sve vreme i sad zato neću da ulazim u to. Ja sam mu to javno ponudio gdje sam imao napade sa timaš. Ne, naravno da je to uloga medija. Ja sam mu javno ponudio na početku afere. Ponudio sam mu ne tajno. Manja Vukotić ga je zvao da mu nudi intervju. Svi smo mu nudili i svi smo ga zvali. I danas je na stolu, ali mora bude uživo, normalan intervju. Mislim, ne znam čega, u čemu je problem. Tako da... Dobro, ali ide uživo, već je gostovao uživo. Jeste, ovdje neće uživo. Neće, ja. Znam zašto, ne znam. Zateže. Hoće pitanja. Mislim, to nije profesionalno. Pa jel daješ pitanja? Pa naravno da ne dajem. Kome daješ pitanja? Ja ne dajem pitanja. Kome bi niko dao pitanja, mislim. A posebno takve stvari. Ti možda daš programski pitanja, pravimo sa Fukuyamom, tekst o padu, pa mu postojiš tri, a to su, kad je programska neka stvar na temu, ne možeš ovako da... Sad, mogla bih sa vama da ovako čas... Da, izvijem. Mnogo vam hvala na gostovanje u svemu. Pa dobro, ja mislim da je svima jasno u stvari šta se dešava na RTS-u, ali isto tako moram za kraj da kažem da ne mislim da bi bilo ni okej da neki urednički kolegijum RTS-a saopštava svoje stavove u okviru dnevnika, tako, nego mora da postoji neko drugo mesto gde će se izaći i odgovoriti na pitanje, recimo ovde konkretno predsjednika države, zašto nema Dragana Vučićevića ili bilo koga drugoga. Evo možda i ti si sad postavio pitanje što nema... Meni ne sme, ja sam okej. Što nema tebe.